Žić je počeo mnogo da pije. To sam i ja primetio, jest. Nogu pred nogu. Step by step. Oh. Oh, momci, ja se čujemo. Njima trebaju bodovi više nego nam. Znači da ih pusti. Kako to igrate? Vučete se po terenu ko neke babe. Svaka čast Grgi, ali mi sad vodim utakmicu. Da. Porodiš se, majke mi ljudi. Porodi se, pa šta? Moraš da se porodiš. Sve su se naše majke porodile. Kamiondžije. Nova sezona. Nedelja u 20. Na prvom.